Srpski supermen, medicinski fenomen, Uroš Vasić, dobro jutro ti želim i dobro nam došao. Prvo mi reci da li smo mi bezbedni u tvom prisustvu. Nadam se da jeste. Ima struje u tebi? Nema. Nema više. Ali evo, ja sam nabrojala nekoliko stvari. Udar struje 25.000 volti. U komi bio jer je izgoreo do kosti. Imao 40 teških operacija. 5 puta dobio sepsu. 2 puta udario automobil i ti kad si ušao, prvo što si rekao, nije to sve. Pa da, imaš nekih sitnica, ali to ono, ostane za sebe. Ovo je daleko od sitnica, ovo su ozbiljne stvari. Kako ti se to desilo? I kad je počelo da ti se dešava sve ovo? Znam, pa, sa 16 godine... Da, prvo što mi se desilo, to je da mi udari auto kad sam bio mali. Tada sam imao blaži potres mozga, poderotine i tako. A kasnije, 2004. kad sam išao na pecanje. Nije si išao u školu, ja kao ajde da odem na pecanje i... Gdje si otišao? Na Belici, to je jedna reka što protiče kroz Jagodinu. Kad se vraća sa pecanja, spustio se voltni luk, udarala me struja i sledeće čega se sećam, to je da se probudi u bolnici posle 3 dana. Čekaj, kako si ti se vraćao s pecanja, si ulovio neku ribu, nešto? Ja sam lovio... Marić, to je najmanje bitno, da li ulovio ribu? Da, i sad kako? Kako prolaziš pored struje? Ja sam već nekoliko puta tu prolazio. Ništa se naravno nije desilo i... Pa normalno si prolazio? Da, naravno. I... Tog puta kada sam se vraćao, ja sam prošao preko prve one trase. I kad sam trebao da pređem preko druge, tu se desilo sve to u sekundi. Ja sam sećao ničega. Tebe je udarila i vukla te kroz vazduh, je li tako? Kroz vazduh do mosta. 30 metara. Da, nije me odbacila kao što je trebalo. A se sećaš toga ne? Ne, odmah sam... Čekaj, kako, ti si nagazio strujno kolo? Ne, nosio sam karbonski štap, nažalost. Čekaj, si ti sa štapom udario žicu? Ne, štap je bio dole. Ali je bio dovoljan provodnik da privuči struje. I ta se uspostavio strujno kolo i ti si u tom vrtlogu bio udaren od struje, je li tako? I ti si u stvari pao u komu tada? Da, odmah duboko u komu. I iz Jagodine si prebačen u Beograd? Nisam direktno u Beograd, prebačen sam u Ćupri. Pa su onda iz Ćupri me vratili za Jagodinu, dok su čekali jedan sanitet da dođe, on su među vremenu pokvario, pa su čekali drugi, pa sam ja tek stigao kasno. Šta su tvojim roditeljima rekli? Da ti ima spasaj? Mom ocu su rekli Ćupri da nema spasa. Da si gotov? Gotov. Mrtav čovjek? Da. U Beogradu su davali neke šanse, ali to su stvarno bile minimalne. U tom trenutku meni majka nije bila u Srbiji, pa je bilo malo i teško njoj javiti sve to kako će sama da se izbori. Koliko dugo si bio u komi? Oni su planirali da me drže duže u komi. Međutim, ja sam se probudio posle 3 dana, posle jedne veće operacije. Nisi se dao? Ne, nikako. Jesu oni rekli si ti medicinski fenomen? Jer sve je bilo neobično u tvom slučaju? Ima takvi slučajeva još? Pa u mom slučaju ja sam mnogo brže oporavljam nego normalan čovjek. Ostali ljudi, aha. I sve što su meni lekari rekli, ja sam sasvim na drugu stranu otišao. Da sam zadržao to što su oni rekli, ne bi sada pričali. A šta su ti oni govorili? Oni su bili iskri prema meni. Ja sam rekao... Šta su ti rekli ovako? Nema ništa. Gotovo, tebe nema ništa i to je to. Bukvalno. Pa i kad se probudio su rekli da si mrtav čovjek? Da. Mrtav čovjek hoda. Mrtav čovjek priča, razgovara i mrtav. Dobro, ja sam bio vezan za krevet baš dugačko. Znači, ja sam bio u bolnici 6 mjeseci. A dobro, mogu si da govoriš? Da, mogu sam da govorim. Jesi shvatao šta ti oni govore? Da. Ali Uroše, kako izgleda trenutak kada svi oko tebe kažu da ti nema spasa, da nema nade, kako, uglavnom, ljudima treba podrška, pa čak i lažne neke reči, lažna nada da bi se podigla. Ti ne dobiješ nikakvu nadu, a uspevaš u sebi da pronađeš nešto da se podigneš. Ja nikad nisam hteo lažnu nadu da mi pruši. Ja sam uvijek hteo da znam šta i kako je. Ako ću sutra da umrem, da znam, oprostit ću se sa mojima i meni će biti lakše ja i njima. A jesi ti opraštao sa tvojim? Jesam dva puta posao od usta. Jesi pomislio, umro sam, pa daj da se pozdravim. Jesam dva puta posao od usta. Kako to izgleda? Mnogo teško. Znači, to je... Da, smijemo se, ali ovo su... Smijemo se, hvala Bogu, tu si. Ali mogu da zamislim u tom trenucima kako je bilo i tebi i tvojim roditeljima. Jel te boleo? Jesi imao bolove velike? Imao sam prvih nekoliko dana, ne, vjerojatno jer je telo u šoku. Ali kasnije su se bolovi sve povećavali. Ta struja je razorila tvoje organe? Hvala Bogu nije, ali strujni udar je ušao preko desne ruke i završao na levoj nosi. I bukvalno ja po celom telu imam enormne ožiljke i fali mišić. Čekaj, jer je to gorelo? Da, da, gorelo. Kopčana kaiša mi je izgorela prilikom udara. Kopčana? Da. A aluminijum od kraja štapa mi je ostao na šaci ovde. Vau, bre. Uh. Tako da. A praktično tvoje telo je postalo provodnik, kroz tebe išla struja kao kroz žicu. Da. I čekaj, tebi je to bilo malo,
Ili ovom, i posle toga tu nisu stali tvoji problemi? Ne, ne. Imao sam dve nesreće u lovu, ali i to sam prevazišao. To je kasnije bilo? Da, da, to je kasnije bilo. I pre dve godine... I ti posle ribolova koji te umao života... Sad sam htjela da kažem. Nisi razmišljao da malo igraš šah i neki... Da, da, da. I šah je rizičan za mene, izgleda. Izgleda, za tebe sve je rizično. Ali izgleda, jel ti vučeš te rizične situacije sa tobom ili one tebe privlače? O čemu se radi? Jednostavno, desi se meni. Pa ne, ti si ko neki gromobran, ko nešto privlačiš opasnosti. Baš tako. Može se tako. A šta se u lovu desilo? Pa ništa, u lovu slučajno su mu pucali dva puta, ali to je mala nesreća, ništa strašno. A kaže da si preživao 40 operacija, ali to vezano za ovaj strudni udar su bile sve operacije? Da, da, sve su vezane za to. Su bile po totalnom anestezijom? Da, imao sam baš puno totalnih anestezija i malte ne veći deo privijenja su izvršili preko totalnih anestezija. Dobro. A šta je praktično tebi izgorelo? Evo vidimo, to su ožiljci po celom telu. Pa sad, meni je desna ruka stradala malte ne 80%. Možda i više. Čekaj, možda ti je pomeraš ruku? Ja sam vratio funkciju sve. Meni je bila ruka izgrčena, pa sam imao nekoliko operacija. Čekaj, nisi mogao da ispraviš ruku? Ne, ne, nisam mogao. Nisam mogao ni da hodim. Rekao su mi da nikad neću mogući da hodim. Nisi mislio da ću završiti u kolicima, da ne pokreta? Ja sam imao zakazanu operaciju gdje su trebao da mi odseku ruku i nogu. Kad je to bilo? Pa nekih možda 2,5 mjeseca od prijema. I međutim, lekar taj imao, ne znam. Šta da bi te spasio, ti odseku ruku i nogu? Da, jer je to toliko su oštećene i onda su zbog njih su se stvarale te komplikacije, infekcije, sepse i onda bolje spasiti život. Jel ti sada i osjećaš neke bolove? Ja imam konstantne bolove. Konstantne bolove? Jel često koristiš neke lekove da bi ublažio bolove? Iskreno, izbegavam maksimalno koliko mogu, ali bude slučaj da ne mora. Znaš kako ljudi kažu, neki koji su imali neku operaciju, pa kao na promjenu vremena osjećaju da ih nešto boli, zato sam ti pitala, ali znači kod tebe slučaj da je non-stop. Mene boli konstantno, tako da nemam tih problema što se tiče vremena. Ti želiš da istrčiš i polu maraton ili si već uspeo u tome? Jesam za svoju dušu, ali ne ovako zvanično. Nisi zvanično, baviš se sportom, redovan si u teretani i radiš u turističkoj agenciji, ali imaš želju da budeš motivacioni govornik. I mislim da si ti pravi čovek koji bi trebalo da pošalje poruku svima koji misle da imaju probleme. Govoriš s one strane života. Čovek koji je umirao ko zna koliko puta i znaš kako je s ove strane. Jesi video, jer te privlačio... Jel ti se obraćaju ljudi, izvinite, koji su imali neke teške saobraćajne nesreće ili koji imaju invaliditet? Što se tiče grada, same Jagodine, da. I tu sam izlazio susret mnogim ljudima. E sada, od kad sam malo izašao u javnost, čuo sam se sa puno ljudi i trudim se svakom da odgovorim i da pomognem nekako. A počeo si sa tom drugom stranom života, jesi ti prešao bio tamo? Hoćete da se utečim nešto? Da. Jel ima nečeta? Totalni mrak, nema ništa. Čekaj, video si tamo, počinje mrak i... Ništa. Kao kad ugasite svetlost. Čekaj, nema drugog života. Ba, ja nisam vidio. Čekaj, tamo ti si gledao, s druge strane, samo mrak. Samo mrak. I nema povratka? Nema povratka. A ti si bio na klackalici, dao si još ovamo i... Malo tamo, malo. A kad si je gubio, kad si padao u komu, to je taj drugi deo života. To je drugi deo života. I sama koma, ko što kažu, ne sećaš se ničeg. Strajala je samo nekoliko sekundi. Si razgovarao sa roditeljima, si razmišljao sam o sebi, kako tebi baš sve to da se dešava? Razmišljao sam, ali ono vremenom pomiriti sa time. Ti si mislio da si uklet, da te nesreća prati, da... Pada li to na pameti, ali... Da te neko proklao, da šta je meni, šta je ovo? Moguće, ne znam. Ili ovaj od ozgo ima neke više ciljeve za mene. Jer verovatno zna da ti možeš iz svake opasnosti da izađeš i da se spaseš. Verovatno. Šta ti ljudi govore? Ranije, dok nisi izašao u javnost, tvoj slučaj su znali jedino u komšiluku najbliži prijatelj. Da. I oni nisu znali sve. I ti krio šta ti se dešava? Ne. Nikad. Kad te neko pitao, ti si odvrno pričao? Da, mogu, pričao sam, pokazivao sam ožiljke. Nemam ja tu sramotu i problem da pokažem. To su meni medalje, ko što joj kažem, iz mog rata u kome sam ja pobedio. Bog ličnog rata. I nosim ih ponosno. Uroše, šta je sada tvoj cilj? Sada iskreno želio bih da možda i promenim profesiju, da pređem, kao što ste malo pre rekli, da pružim motivaciju ljudima kojima je to potrebno.
jer znam koliko je meni bilo teško. Da ih ohrabriš, jer ako si ti to sve preživio, toliko nesreće, to znači ono što oni imaju, to je sitnica i oni će savladati te neprilike u kojima su se našli. Svako mi je svoj problem najteži. A ja mogu samo da im pomognem da... Ti smeješ kad čuješ da neki ljudi se žale, sve im smeta, neke sitnice u odnosu na ovo šta si ti preživao, pa to zaista deluje smešno. Ja im se javim i kažem ljudi, nemojte to, opušteno, nije to ništa. Znaš i šta sam ja preživao. Baš tako. I mnogo mi je lakše. Baš sada skoro u gradu mi je sreo jedan dečko koji kaže, treba da idem na operaciju, plašio sam se, bilo je haos, ono. A pročitao sam tvoju priču, evo sad sam te sreo, pa znaš ono, nekako mi je lakše. Kao šta je to, nije ništa. Evo, kad se pojavio u novinama priča o tebi, ti si postao ličnost dana u Srbiji. I ko ti se sve javlja? Pa, iskreno, meni je najdraže što su mi se javili ljudi kojima je trebalo pomoć. I koji su hteli da čuju neku lepu reč i da ih nekako ohrabrim da nastavi dalje zbog. Tvoja sudbina je za njih ohrabrenje, uteha. Da, i to i nadam se da će nastaviti ovako s ovim što radim. Nastavi, mi ti zaista želimo svu sreću i čuvaj se. A u Jagodini, kad si izašao na ulicu posle prvih napisa o tebi, šta ste ti govore? Nisu oni znali, ti si bio jedan... Oni su znali samo jedan mali deo. Šta su oni znali? Uglavnom da mi je udarila struja, ali ovo što sam sve preživao, to retko ko je znao. Znači, od ovih prijatelja. Svi su mi onako čestitali, svaka čast, super, mi nismo znali, oduševljeni. I onda su počele, naravno, šale na moj račun. Kako se šale na tvoj račun? Pa kao, nemoj da se sad obradiš kad si postao javna ličnost. A čekaj, da li ljudi misle da ti imaš struju u sebi, da si ti neki akumulator, da ljudi hoće da u tebe uključe pegu, da hoće da... Mariću, pa što preterate na kraju svake priče? Imao sam jednu situaciju gdje je nestala struja, onda ulazim ja u prodavnici i pali se tu. I kaže, evo ga da šuraš. Stvarno? Čekaj, upala se struje? Da, ali to je znači... Čekaj, nestala... To je sasvim slučajnost. Ma nikakva slučajnost. Čekaj, gdje nestane struje, ti svetliš u mraku. Čekaj, ti sad kad odeš sada, prestaće program. Ajde da proverimo. Nadam se da neće. Uroše, hvala ti mnogo što si podelio vrlo intimnu priču sa nama i zaista želimo ti svu sreću i da uspeš u tom novom poslu motivacijonog govornika. Mislim da bi ti baš ležalo. Hvala vam puno. Hvala ti. Da čujemo i kako nas vreme očekuje u toku dana. Najavljuje se Miholjsko leto.